Priprema jednog operskog naslova je dug i složen proces koji podrazumeva svakodnevni višečasovni rad operskih umetnika, dirigenata, reditelja, korepetitora, solista, hora i orkestra. Ponekad probe umeju da potraju i do kasne večernje sate, kao što je to sada slučaj. Kako će opera na kraju zvučati, u mnogome zavisi od broja proba i njihovog kvaliteta. U toku samog izvođenja najvažnije je da operski ansambl zazvuči uigrano i ujednačeno. Čini se da je sva pažnja publike usredsređena ka protagonistima na sceni, pevačima. Međutim, dirigent je neko od čijeg učinka, odnosno dirigovanja, mnogo toga zavisi. Pre svega kvalitet, a samim tim i uspeh jednog izvođenja. Dirigent je dužan da u toku čitave predstave usklađuje, koordinira sve učesnike u predstavi, počevši od pevača, solista, preko članova hora, pa sve do orkestra. On je taj koji odlučuje o tempima, o dinamici, o zvučnim bojama i o izrazu. Priznaćete da to nije ni malo lako. Maestro, mislim da ne biste smeli... Vi ste iz pozorišta? Da. Ja sam operski pevač. Ovde? Da. Koji glas? Bariton. Čudno. Ja znam sve ljude ovde. No, dobro. Biće prilike nekad i za vas, nadam se. Nažalost, uloge su već podeljene. Uveliko probamo. Možda neki drugi put. Ne, ja... Mada, znate, ja entuzijazam uvek cenim. Ja dugo nisam video ovakvu posvećenost i želju. Ostati u pozorištu ovoliko dugo, čekati dirigenta. E, kad sam ja došao u ovo pozorište, nije bilo ovako. Malter i prašina u parteru, zavesa, poluspadnuta, promaja, hladno. Na prozorima nije bilo stakla. Pusto, napušteno. Eto, u takvim uslovima smo mi tada radili, ali radili smo. Trebalo je obnoviti zemlju. Okupator je tada otišao, a do poslednjeg dana su bili u pozorištu. Da, znam. Pozorište je praktično radilo sve vreme okupacije. Šta su oni hteli? Oni su hteli da naprave sliku normalnog života. U ratu. Oswald Buchholz i Richard Miller Lamperz su bili dirigenti sve do januara 1944. I kada su oni konačno otišli, mi smo prionuli na posao. Svakoga dana i svake noći radili smo na pripremama
Evgenija Onjegina. A znate kako to može biti komplikovano? Pa znam. Ja sam pevao Onjegina ovde. Retki su pevači raspoloženi za šalu. Tačno se sećam kako je bilo. Ja dirigujem, vraćam, tumačim partituru sa kolegama dan i noć. Kostim se šio, dekor se pravio od padobranskih krila. Nezamislivo je to bilo. Ali to je bila prva operska premijera u oslobođenom Beogradu. Razumem. A šta sad radite? Borisa Godunova za Wiesbaden. Musorgski. Znate ruski repertoar? Da, da, naravno. Nego samo pokušavam... Jako je malo vremena, jako. Nešto mi kaže da će imati uspeha. Dirigent ima veliki zadatak. Publika možda nije ni svesna kolika je njegova odgovornost. U trenutku izvođenja jedne opere, on je dužan da sve konce drži u svojim rukama. Probe, ponavljanje fraza, studiranje partiture, da je znate bolje nego i sam kompozitor. Ja sviram, pevam, detaljno objašnjavam kako sve scenski treba da izgleda i zvuči. Zatim, stalan rad sa rediteljem i scenografom. To je jako važan deo procesa. Znate kako ja kažem? U centru muzičkog dela treba da su život i čovek. I u tematici, i u muzici, i u scenografiji, i u tumačenju protagonista. I karakter dirigenta u mnogo čemu utiče na samo izvođenje. Ako za dirigentskim pultom izostane život i angažovanost, kakav će utisak operi ostaviti? Razumem. Maestro, vi ste uspevali, hoću da kažem, uspevate da od solista, hora i orkestra izvučete nemoguće. A opet postoje ljudi koji kažu da je dirigent tu samo da bi brojao taktove. Ajte, molim vas. Umetnost dirigovanja je nešto mnogo više. Dirigent mora da poseduje veliko znanje i veoma jasnu koncepciju. S jedne strane, dužan je da ispoštuje zamisao autora, ali s druge strane, poželjno je da u svoju interpretaciju unese i nešto novo, svoje, originalno. I pritom ostatak ansambla u sve to i ubedi. Dirigent mora da ima tu partituru u malom prstu. I da svojom brzinom i preciznošću vodi tu složenu grupaciju koja se nalazi pred njim. Da dišu kao jedan. Uspeh opere u mnogo čemu zavisi od načina interpretacije. Evo, sad je vreme velikih zvezda. Dešava se da pravo sa aerodroma uleću na predstavu. Dirigent često nema priliku ni da se susretne sa njima. I sad, šta se dešava? Može da se desi da taj solista perfektno otpeva ulogu, ali za mene to neprihvatljivo. To ruši moje ideale o operskoj umetnosti. Bez tog zajedništva, opera postaje koncert u kostimu. Nijedna fraza ne sme da bude tek sled nota. On mora da ima atmosferu, raspoloženje, emociju koju pevač mora da prenese publici. Zapamtite to. Hvala vam što ste me ispratili. Nadam se da se vidimo nekom drugom prilikom. Verujte da ćemo se videti, ali ne u skorije vreme.
Njegov gibak i savitljiv orkestar, sladak kao med i gromoglasan kao grmljavina. Ma, ostavite to, to nije još gotovo. A vi ste? Pa, ne smete da otkrijete moje ime. Ne sme niko da zna ko sam ja. Dobro, dobro, nek vam bude, samo ne razumem. Vi niste kritičar, jel? Po glasu bih rekao da ste pevač, jel tako? Tenor? Bariton? Pa, ma zato i ne razumete. Jesam li ja pisao vama? Pa kako da znam, kad ne znam ko ste? Znači, nisam. Svi vi izvođači, mislim, ovi dirigenti, reditelji, pa vi nemate ni osjećaja, ni mere. Svi govorite kako kritičar treba da stoji iza svojih reči. Pa normalno da ja stojim iza svojih reči. Ali šta kad izađem napolje, a? Da treba da se krijem da neko od vaših ne iskoči iza ćoška, a? Mislim da preterujete ipak. Evo, baš nedavno imao sam veoma prijatan i zanimljiv razgovor sa maestrom Danonom. S kim? Pa vi ste, kako vidim, pratili i Hristića. Jesam. I Brezovšeka. Jesam. Da. I Matačića. Tačno. I o svima sam pisao po zaslugama. Molim lepo, ne poda mi na pamet da se ja nađem posle na sudu. Ili, ne daj Bože, kao moj kolega Vinaver, u zatvoru. A, mislim da do toga neće doći. Ne. Otko znate? Otko znate? Pa znate li vi šta je Staša prošao sve sa onim Hristićem i to samo zato što je napisao da on dirigentskom palicom maše kao saobraćajac na raskrsnici. I da diriguje 15-16, ako se ne varam. Tako li beše? Da. Tako je, molim vas. Da. Da vam kažem, ali ruku na srce, Hristić nije bio baš miljenik kritičara. Ja bih lično rekao da njemu komponovanje ide mnogo bolje nego dirigovanje. Pa on bi trebalo da se mane dirigovanja, da se posveti samo komponovanju. Pa on bi velike stvari uradio, verujte mi na reč. Mislim da ne može da vas čuje. Valjda. A o čemu sad pišete? Pa, ovo četiri grubijana. Matačić, srećom, nije Hristić, tako da sam miran. Jao, znači, narednih 20 godina, ko o čemu vi o Hristiću? Molim? Slušajte, što se tiče Hristića, evo, da završimo. Kao prvo, ne svira klavir. Zna da ne održi ni jednu korepetitorsku probu, ne proučava opere sa horom i sa solistima. Pa moli vas, pa njemu korepetitori spremaju probu. Pa šta je vama? Pa evo, onaj Aleksandar Ruč. On, na primjer, sa solistima i sa horom proučava opere i tako i spremne daje Hristiću i onda ih on diriguje kako bude raspoložen. Pa to ne ide tako. Ne ide. Znači, o nekoj muzičkoj celini ni govora. Ma kakvi, molim, mani slučaj. Pa nije bilo ritmičkog kontinuiteta između scene i orkestra, uzimao je neispravna tempa, prekidao korone, dirigovao iz klavirskog izvoda. On nije uspevao da shvati stil pojedinih opera, razumete? Slušajte, vi ste više nego surovi. E, molim, tako je, kako je. Ali znate šta? Nedavno sam listao staru štampu. Da. I kako vidim, kada su pisali u operskim premijerama, o dirigentu, o horu i orkestru, niko ništa nije komentarisao. Malo nešto o vođenju hora i orkestra, o odnosima s pevačima, to jest solistima. Ali, na primjer, o kostimu, o scenografiji, tako reći, nije bilo ni reči. Kao prvo, orkestar nikad nije bio kompletan. Nedostajalo je rada i kontinuiteta, sviralo se bez nijansiranja. A orkestar je, kao što znate, motor cele predstave. Ali hor, molim vas, hor nikad nije imao dovoljno članova. Evo, Nikolaj Vasiljev, on je učinio velike stvari kada je došao za šefa hora, uveo je disciplinu i vokalna tehnika članova hora je značajno unapređena. Čekajte, a ostali? Kako je vaše mišljenje o drugim dirigentima? O kome?
Brezovšek je posjedovao sigurnost. Bio je pouzdan i okretan. Mada nekada ritmički nije bio sasvim dobar. Disciplinovao je orkestar. Baranović? Izvanredan poznavalac ruskog repertoara. Virtuoz jednom rečio. A Lovro Matačić? A Matačić. Poseban dirigent. On ima takav elan da vas prosto uvuče u izvođenje. Mislim da su neke kompozicije pod njegovom palicom bile uzbudljivije nego što zaista jesu. Kod njega se u orkestru i horu zna disciplina, uvek izlači najviše od svih, makar bili i nekakav prosek. Svi zvuče ujednačeno, fino nijansirano. Da, da, uvek kao celina, kao jedno. Stvarno talentovan. Pa evo i ova četiri grubijana sad. Znači naš Vaclav Talih. Da, po temperamentu svakako sličan. Jedan moj kolega je sasvim ispravno napisao da onaj ko pažljivo prati Matačića ima utisak da je on u isto vreme i scena i orkestar. Da, i da kao dirigent proživljava celo delo. Lepo rečeno. Jeste. Pa vi vidite koliko ima sati. Pa molim vas, pa ja tekst moram da predam do ujutru, a vi samo pričate i pričate. Molim. Pa ja nemam vremena. Dobro, ništa, doviđenja, hvala, doviđenja. Neosporno je da su dirigenti veoma bitni za izvođenje operske predstave, ali ne smemo da zaboravimo na hor i orkestar. Orkestar je, kao što reče večeras misteriozni kritičar, motor opere, a zadatak hora je da poveća solistički ansambl. Hor je nekada veoma pasivan, a nekada ima i mnogo veću ulogu na sceni. Hor često može da bude i aktivni učesnik u dramskoj radnji, kao što je to recimo slučaj pri izvođenju ruskog repertoara. Prisustvo hora u jednom operskom delu efektno je i uzbudljivo. Zbog toga članovi hora moraju da poseduju ne samo pevačke, već i glumačke sposobnosti. Oh.
Prostor u kome su smešteni dirigent i orkestar, takozvana orkestarska rupa, menjala se tokom vremena. Ona ni danas nije, Bog zna kako velika i prostrana, ali je na samom početku bila znatno manja. Maestro Danon. Na samom početku rada opere u ovoj zgradi, orkestarska rupa je mogla da primi izuzetno mali broj muzičara. S obzirom na neophodni broj duvača i udaraljki, ostalo je veoma malo prostora za smeštaj gudača, što je dovelo do stvaranja zvučnog disbalansa između duvačkog korpusa u odnosu na gudački. Kada su se izvodili naslovi koji su potrebovali još veći broj muzičara, orkestarska rupa se praktično širila na takozvane dve rediteljske lože, gde su najčešće bili smeštani udarački instrumenti, instrumenti sa klavijaturom i harfe. Nažalost, to je neretko slučaj i danas. Pred početak samog drugog svetskog rata, ondašnji direktor Beogradske opere, maestro Lovro Matačić, podigao je prva dva reda fotelja iz partera i praktično orkestarsku rupu proširio do same betonske ploče. Na patos je postavljen drveni podijum, a i zidovi same rupe su bili obloženi drvetom. Time se dobilo na rezonantnosti i mekšem zvuku orkestra, a i dobio se veći prostor za smeštaj gudačkih instrumenata. Evo kako to izgleda danas. A to vi pravite buku. Još ste ovdje, pa skoro će ponoć. Nešto sam se zadržao, oprostite. Hajde, idemo.